Naš naredni gost, ministar prosvete, gospodin Mladen Šarčević. Dobro jutro i dobrodošli. Profesore, neki te napadaju da si mekan i kao ministar i kao direktor škole, a neki kažu da si previše tvrd. Sad, da mora nešto da se uči. Ja mislim da je istina jedno i drugo, sve zavisi u kojim situacijama. Aha. A kao direktor škole si bio tvrd? Ja sam kao ministar jesi tvrd? Ja sam pre svega čovjek koji je naučio da sarađuje sa ljudima, radići 40 godina sa ljudima, u oktobru je bilo 40 godina. I timski sam igrač. Ali mislim kad se uspostave pravila, ona mora da se poštuje. To mora da zna i učenik, i student, i profesor, i direktor, i svako drugi. Znači, pravila se donose u parlamentu. Ja ću danas da nastavim da gostujem, pošto sam sigurno ministar koji je oborio rekord sa zakonima. 31 zakon sam za 3 godine doneo i time smo stvarno pokazali da sistem može da se prvo pravno uredi. Drugi deo je primjena zakona. Tu mora da bude čovjek tvrd. Liberni smo kad se zakoni prave, svi učestvuju, svi su dali neki svoj doprinos. Ali kad dođemo do primjene zakona, ja se zalažem da to je moj posao. Ali evo, ministre, upravo ste rekli, pravila moraju da se poštuju. Tako je. Pravila igre za svakoga treba da budu ista. Tačno. Imali smo nemile scene vršačkog nasilja, a imali smo i situaciju starih studenata koji izlaze na ulice, koji se bune, koji žele da se produži nešto. Postaje neka vrsta nakon. Čini mi se da pravila više ne postoje. Optužuju i da je sve to povezano. Da. I da odnos toga prema autoritetu je postao poprilično mali, plašimo se da se gubi. Ja mislim da mi moramo da se vratimo onom vaspitnom delu što mora prvo porodica da uradi, pa društvo da nastavi, a to je da se poštuju načela, da se poštuje pravni sistem, da se poštuje nešto što meni mora da bude prioritet i svakom građaninu. Ako vi krenete iz nekog nihilizma i dobijete nekakvu prednost, recimo, aj sad, dođe neko novi na vlast, tako što je uzurpirao televiziju, upada u predsjedništvo, upada u rektorat. I sve može, sve je dozvoljeno. Tu je prekršeno brda zakona i to je dozvoljeno. Gde je dozvoljeno? U Srbiji? Pa šta su mi zemlja posebna neka? A onda kad taj dođe na vlast, šta očekuje? Da neka sad nova opozicija se ponaša onako gospodskim rukavicama. Pa ta opozicija može raditi to isto i Crne Gore. Svako da radikalizuje, šta onda imamo? Imamo potpun haos i nihilizam. Znači, zašto ja sad treba da uđem da nastavim da branim zakon o starim studentima, kada oni mogu da zauzmu rektorat i 15 njih da kroji sudbinu 105.000 studenta? Evo, moramo ministra prosvete da pitamo da li je rektorat pod opsadom. Pa jeste, piše čak na njemu opsada. Okupacija. Pa nešto u tom smislu. Ali evo, da li rektorka možda uđe? Onda su juče napali rektorku da je pokušala da ih podmiti, da u neku korupciju da ih uvuče. Pa vi ste baš svedoci da je sada, ako nema neke zgodne vesti, onda se izmisli. Prvo, gospođa Popović je jedna vrlo korektna žena, koja niti naginje vlasti, ni opozicije, ponaša se baš onako kako nalažu pravila neutralnosti. Ceo njen tim je jedan radan, vredan i pošten tim. Znači, ja s njima vrlo korektne odnose, iako vrlo često damo oprečne izjave o nekim stvarima. Ja s aspekta izvršne vlasti, oni s aspekta, znači, akademskog sveta. Ali vi da sprečite nekog da radi svoj posao, to ste prekršili zakon, da uđete u tuđu imovinu, na njihove imane. Ne vredi da vi prikrivate su to studentska pitanja, kad su sve studentske organizacije dale saopštenja da je to trik, da je to čista politika. A čak su i te studentske organizacije napale političare koji su došli da iskoriste situaciju. Ja ću da vas vratim samo na periode Slobe Miloševića pokojnog. Tad je bilo krilatica, ne mora u školu, obustava svega, svaki dan i čas je opravdan dok ne ode slobodan. Ja sam taj... To je srpska revolucija, nema škola. Ja sam rekao, ljudi, znate kako, doće neko drugi ime, prezime, stalno će što bude opravdano i zato lepo u zakonu stoji da ustanova ne sme da se bavi politikom, niti sme da se to dešava u ustanovi. To je više puta prekršeno sad. Ja sam zamerio rektorskom timu što nisu reagovali na nekim fakultetima, na filozofskom, pa na ekonomskom, gde se prave tribine, gde isti ti profesori dolaze i rade svoj politički posao. To se tačno tako zove. Ovde nemate saopštenje ljudi sa pravne nauke da kažu, čekajte, rektorki njenom timu je zabranjeno pravo na rad. To ne sme, to je ustavno pravo, tako. Njima nije zabranjeno pravo na školovanje. Tako. Upad na tuđu teritoriju, na tuđu imovinu, pa i to ne može. Zakon o visokom brani i mešanje politike i štiti autonomiju univerziteta. Znači da i kod vlasti probu da... Ali oni kažu, oni su studenti, studenti su u pravu, oni su naša budućnost. Ali on će čini da ti studenti zapravo najviše spaštaju sada. Oni su jedna grupa studenta koje se manipuliše time što iza njih stoje ozbiljni političari opozicije. To se tako zove, to ja ne znam da li to ima neko drugo ime. I onda koristeći to što je ovo rektorat, a oni studenti, to je kao dozvoljeno. To nije dozvoljeno, pa ste zahtevi.
da rektorka kaže primjerke ili naredi, šta bi rekli da smeni ne znam koga. Zašto to da radi? Pa taj čovjek radi svoj posao dobro. Jel ga ona postavila? Ministra, pa može zašto? Da kažu, znate, radikalizovat ćemo. Znači, prorektor Bula će da nam ide za burek, je tako? Prorektor Zrnić će da izbacuje đubre, ono što mi napravimo što... A šta je radikalizacija? Hoćemo li kao islamska država da uništimo Palmiru ili kao što je bilo u Skupštini 5. oktobra da zapalimo, hoćemo to da uradimo rektoratu. Rada od istorijskog značaja. A ugled Beograda je samo na šangajskoj listi ili ovo ugled Beogradskog univerziteta. Ja sam rekao u Skupštini, Beogradski univerzitet je proglašen zakonom kao nacionalno dobro. Znači, o tome govorimo. Da li je neko stao iza te reči? Ko brani ljudima da demonstriraju? Ko brani da iskažu svoju volju? I politički, i u Skupštini, i na ulici. A ne možete da osvaja... demonstra, kreće se sa studentskog trga. Ja sam legalista i ne prihvatam da je ovo zdravo za gotovo. Jer ako ovo kažete da je zdravo za gotovo, onda je sve dozvoljeno. Šta je sljedeće? Je li bio upad na televiziju? Je li bio isti taj čovjek koji je kao stari student ulazio na predsjedništvo? Pa da li bi u nekoj zemlji već bio pokojni? Pitali ste šta je sljedeće, vidjeli smo šta je sljedeće, kako se vršnjaci tuku. A dobro, oni se tuku bez ovoga stavu se tuku. I bez politike. Jeste vi bili džak? Jeste vi u vašem školovanju primetili da se neka deca bio u dvorištu? Uvek je toga bilo. Ali da li vam se čini da ta vrsta anarhije sve je dozvoljeno, sve može? Ako su mogli naši džaci nakon prijemnih ispita da izađu i da kažu mi hoćemo smenu ministra. Ja iskreno nisam znala ko je ministar kada sam bila... Do skora, šalim se, ali u tom periodu svakako nisam znala koji je ministar za 12 godina. Ali ispod ministra, predsjednika vlade, ni studenti, ni đaci, niko ne ide u akcije. Pa ne. Vidite, ljudi, ja sa studentima imam fantastično dobre odnose, jer od početka imaju poverenje ono što mi radimo. Radimo timski. Zajedno smo radili zakon o studentskom organizovanju. Zajedno smo radili zakon o... A je može da se izbore kroz institucije? Kako ne? Evo, recimo, i oko Bolonje, i oko... Mogu. Evo, završit ćemo. Mi smo sada pri kraju zakona o studentskom organizovanju koji nikad nije postojao. Gde upravo sve te stvari ljudi mogu da iskažu. A i za sada su uključeni skoro moguće sve institucije i zato ja nikakav problem nemam. Ja sam i starim studentima rekao, zašto ne učite? Dokle višao? Znate, puste vi te priče. To je najveća uvreda. Nisam završio ovo za nasilje vršnjačko. Ministre, najveća uvreda za studente, đake je kad im neko kaže zašto ne uči. Uozbiljite se i završite studije. A to je posao pedagoga, ljudi. To je posao pedagoga. Izvinite, ja sam pristalica kvalitetnog učenja i rada, efikasno. Uozbiljite se i završite studije. Naravno. A to je protiv studentske revolucije. To je protiv đačke revolucije. Izvinjam se, ja sam ovdje nastupio malo pedagoški, ako sme. Istino vam kažem, ja ne gledam po sebi. Ja sam bio radničko dete. Išao sam u brzane studije. Sve vreme sam radio. I nije mi bilo problem. Žurio sam da završim da bi što pre mogao da počnem svoj redovan posao u struci i da bi mogao da formiram porodicu ono što svak mladi čovjek izgleda da želi. Istina, kao odličan student sam 2,5 godine čekao posao. Po birojima, na zamenama i tako dalje. Znači, nije to ništa slatko bilo nikada. Ali ne razumem da ja studiram od 98. Pa to je 21 godina. Znači, to ćemo onda napravimo penzijsku neku opciju. Znate, vežemo par godina pa penzija. Ja razumem da smo ispravili smo mi to dosta. Međutim, ljudima najbučniji su oni koji nikad nijedan ispit nisu dali, a evo, avgusta kad ističe su prvi. Ja sam te mailove znam dokoli. Ali ima i ti profesionalnih političkih studenta. Ima, ali da kažem nešto. Mi smo već za produžavanje spasili one koji su hteli. Evo, spasit ćemo još neko ko baš nije mogao. I to je u redu. To je još 2 godine. Jeste, ali zamislite sad kažete da traže neki poslanici da bude neograničeno. A onda zašto ste vodili Bolonju? Onda vi ste napravili paralelni sistem. Ali mislite, ti često govoriš da Bolonja je opšte prihvaćena, da to je evropska vrednost, da je potrebna bila ta standardizacija školovanja u celoj Evropi, ali da smo mi to i ovako prihvatili i nismo sistematski gledali šta nam u kom trenutku odgovara. Nismo sve to morali da prihvatimo u jednom času. Zato se to nije sve ni primio. Tačno. Pa mi mislim da smo to tako brzo i nepromišljeno ušli. Rezultat toga imate hiperprodukciju i doktoranata, magistranata i svega. Jer nama Bolonja kaže svake godine mora da imate 200 doktora nauka ili koliko. Pa ne, kaže niko. Ma to su imaginacije. Pa jedne godine je bilo, sad su vidio samo neki dan... Bili su spiskovi. 1100 i nešto je bilo. To je najviše opet na Beogradskom univerzitetu. Nije to sad samo privatni. Ovo je sad hajka na privatne univerzitete, iako vidimo da ni 10%
doktor nauka nije sa privatnih univerziteta. Visoko obrazovanje u Srbiji dalje dobro, to da vam kažem. S tim što kod privatnog moraju da počnu se bave kvalitetom, više ne kvantitetom, jurenje para. Cela muka nastala time što je manje studenata, a finansira se po broju studenta. Te time, znači, otimačenja za novac je napravila svoje. Kvalitetni fakulteti o tome ne brinu. Ali država mora drugačije da postavi priču i formulu za finansiranje. Zašto? Zato što nam treba molekularni biolog. To nije popularno, to se teško uči, mali broj se javi. Ne može onda ide amfiteatar njih 100 da sluša predavanje, njih mora bude mala grupa. Mi zato menjamo modele finansiranja da bi to ustanovili kako treba. Bolonja je donela da su te neke brze priče, neselektivno, dozvoli da ljudi lako dođu do doktorata. Znači, idi ti na doktorske studije, tu red, ali nije to osnovne studije, pa ti podrazume se moraš dobiti doktorat. Ako nije dostojan, ako nije vredan, tako da i ne treba da ga dobiješ. Ja sam svoje vremeno radio, staciju nisam je branio, jer sam došao u sukob sa profesorom, jer mi je davao neke nove teze, konkretno je bio u pitanju reka Lim, Ivangradska celuloza je tada radila, ja sam radio ekologiju zaštita od zagađenja, tad je prestala da radi u toku rada, tražila me da radim sve iz početka, samo prečišćavanje voda je trajalo 6 godina. Ali ne govorim o tome, nisam ništa sebe uskratio u životu time što to nisam ni završio i lažno se kitio. Ali, kažem, ta hiperprodukcija nije donela rezultate. Smo mi postali bolje društvo. Imamo da fali nam 500 IT stručnjaka. Evo sada pišu novine po završetku studija pravac na radno mesto, socijalni radnik, posao budućnosti. Dakle, iz godine u godinu mi imamo... Socijalni radnici su bez budućnosti, da. Ali ovo je sa idejom da će sve škole imati svog socijalnog radnika i da će potrebno je preko 1000 radnika. To kad kao malo smo futuristi sada, mislim. Dobro, ali opet na vreme. Moram da imamo novo za sve to. Ja odmah da kažem koliko to košta, mogu da vam izbacim cifru. To je lepo. Svašta bi ja mogo da vam kažem šta bi trebalo da bude kad bi imao budžete za to. Znači ja moram se krećem okvirima onih budžeta koji raspolažem i da utvrdimo šta su prioriteti. Mi smo ogromne pare dali za digitalizaciju sistema i tu smo vidljivi u svetu. Svaki škole. Mi smo sada u pregovorima za novi taj CEBA u kredit gde ćemo raditi novu infrastrukturu na visokom, baš za IT deo. Završit će se za par meseci 10.000 kvadrata novih u Tehnološkom parku Novi Sad, gde će biti tehnički fakultet koji školuje te ljude. Juče sam bio u Novom Sadu, tamo otvaramo centar izvrsnosti za veštačku inteligenciju zajedno s Kinezima. Otvaramo tu u Beogradu. ETF je povećao broj, matematičkom smo dali još jedan dodatni deo zgrade. Fond se zida nova zgrada, elektronski u Nišu se zida 7.000 kvadrata. Znači, to su ogromni pomaci. To nije prazna priča. Znači, to mora da se radi. Nije to upalite, sve to jednom imamo. Znači, mora se dizajnera. Sad se prošli zajednički master program, videli ste FONA i ETF-a. I niz drugih stvari baš iz te oblasti. Tako da mi imamo jednu malu renesansu. Šta je bitno? Utvrdit ćemo indikatore kvaliteta. I za državne privatne. Nema tu razlike. Poslodavci će se uključiti u tu ocenu. Uz jedinstvenom informosistemu prosvete stajeće da ste vi studirali toliko i toliko, završili s tim i tim prosvekom, radite u toj i toj firme, te toliko platu. Pa to je previše informacija, pa kad se to obradi i dobijete određene tabele, onda će neko ko upisuje studije reći čekaj, evo ovo je dobro, ovo je manje dobro i tako dalje. Tako da tu se uvodi jedan red, ali to mora postepeno i u saradnji sa akademskim svetom. Pa evo, mi to radimo već godinu i po dana. Mislim da smo pri kraju. Multinacionalne kompanije koje se bore za stručnjake i kod nas i u svetu, kao za NBA igrače ili igrače premijer lige, oni imaju svoj sistem koji još nije prihvaćen u Srbiji. Oni traže znanje. Njih to, ti proseci, bubalice, to ne interesuje. Naprimjer, čovjek kad bi radio Coca-Cola u Srbiji, on mora da postavlja one kišobrane tamo po kafićima, da snadbeva kafiće i tek za 10 godina, ako bude lider u tom poslu, ako proda najviše limenki Coca-Cola, on može da bude direktor u Srbiji, regionalni direktor. To je poslovna politika ozbiljnih firmi. Tako se radi multinacionalnim kompanijama. Mi smo, Mariću, stavili u zakon o visokom upravo savjet poslodavaca. U nacionalnu telu za akreditaciju također sede ljudi iz preporuke poslodavaca, odnosno preko komore. Mi hoćemo ovdje kad završiš studija, budeš ministar. Oni će biti, da. Donesmo zakon o kvalifikacijama, ako sećete, ono, oformili agenciju. Sad se priznaje vaš neki rad, iako niste te struke. Ako ste vi to radili, dobro radite, poslodavac vas prepozna i čak od njega dobite sertifikat, imate javne organizatore obrazovanja sada. Niz stvari smo mi radili kvalitetni da se ne kaže... Promenio. Pa tako je. Ja imam papir, ne znaš ništa radi s tim papirom. Znači, papir ti je lažan.
Upravo sve sad ova cijela priča od malo pre, štancaj diplome, kupi i tako dalje, odlazi u istoriju. Jer dolazi ova druga priča. Zar ne, profesore? Mislim, evo kada pogledate... Jeste, ali imate tu sada problem, ono što javnost ne može da zna. Imate razne zakone. Imate da je negde ovo što sad jure, ne znam da li je ovaj ministar diplomirao, nije. To je bilo tada u nadležnosti univerziteta. Tek dolaskom Bolonje prelazi u nadležnost ministarstva te od 2007. godine. Odlazi čak iz ministarstva u agenciju za kvalifikacije. I tome cela priča. Ako je neko zainteresovan za neki slučaj, mora se vidi u kojoj godini je to se desilo i kojim putem mora da traži zadovoljenje. Podatke. Moramo se vratiti na vršnjačko nasilje. Upomenuli smo ga nekoliko puta, ali šta se trenutno dešava? Videli smo te strašne snimke, smena direktora. Da. Kakva je situacija? Pa evo ovako, nije direktor žrtveni jaraz da bi neko sad pokrio njegovom smenom celu priču. Ja ba nisam od tih ljudi, to znaju moji saradnici. Ali mi već dve godine radimo temeljno na propisima, zakonima. Mi smo formirali timove ministarstva, SOS telefon. Mi smo na školskim upravama napravili dodatne timove, još 76 ljudi rade kao dodatni savjetnici po tom pitanju, koji rade prevenciju, da ne bude samo kazna, koji odlaze do škole sa školskim psiholozima, pedagozima. Meni je tu poražavajuće ne samo ove devojčice koje se bahate i njihovo nevaspitanje, koje je kućno, sigurno jedan profesor nije rekao da to rade, ali deca koja se naslađuju, koja prave tamo neke happeninge, to je pitanje za kuće saradnike. Kaže, tukli su, sad ne znamo da li je to istina. Devojčicu jer je siromaš. Ona njena majka daje... Ja sam ovaj gledam, ja sam čuo 50 verzija. Sad, ko će da... Svaka novina ima... Svaka novina ima svoju verziju. Sad, nisu samo ove devojčice jedini aktiri. Aktiri su zapravo svi, tako ministre, ovde tu koji se nalazi. Moja saradnica koja vodi tim za nasilje dala izjavu da registruje se godišnje oko 840 tih prijava. Tu bude čak i čupanje za kosu, gurkanje i tako dalje do onih benignih do bilo koji. Od tih 840 samo 10% su teži slučajevi, to je 80 i nešto. A često, i to govorimo na 2000 ustanova. Oni prave prestav o to. Istina, ima kad fingiraju nasilje. Ali da vam kažem nešto, ja sam u mojim ustanovama, ako su privatne, pravio pravila koje mogu svaka druga škola. Gde sam stavio da je kažnjivo i opasno i istom rangu kao i fingiranje nasilja kao i samo nasilje. Zato što je tad počeo YouTube ustanova. Ne mogu na taj način se šalati. Kraj priče. Ovde je škola zatajila iz razloga što je direktor kasnije rekao da petak negde tražio da nekome kaže, to zna se još u sredu. Znači ja sam saznao, meni je jedan novinar to, ja bih bio sam u skupštini, pa sam proverio, pa su moji proveravali, niko nije zvao ni u sredu, ni u četvrtak. U petak sam ja poslao ekipu tamo i da ne kažem u kakvom stanju se tamo ljudi naći. Šta je sa dežurstvom, promaše škole, šta je sa planom protiv nasilja i organizaciju, to nemaju, tim za nasilje nemaju. To su 4-5 faulova. Neprijavljivanje u roku 24 sata je veliki problem. Ja kad sam rekao pre dve godine ovde, evo ga ima sad buja, nije, sad se više vidi, zato što moraju da prijave. Ovo je onaj od slučajeva gde su mislili da je to nestalo. Znači, mora da prijavi, da znate s kojim objemom se sukobljavate. Onda saznate da ovo dete iz druge škole nije majka ni gledala je dnevnik. I ti je interesovalo, i ti je dala prave podatke. E, dolazimo do ključne tačke, niko nije reč rekao danima o roditeljima. Jesu oni negde odgovorni? Tužilaštvo je pokrenulo postupak protiv dece. Slažem se, to je zakonski, oni su preko 14 godina, odgovorni su i zakonom. Ali ja se pitan ko građani sada, da li je potrebno da neko opomene da tu postoji odgovornost roditelja? U našim sistemskim zakonima to je stavljeno i predviđeno. I to je trebao direktor škole taj da uradi. Ima lanac odgovornosti. I ja sam poslao zato još jedan dopis svim školskim upravama, svim direktorima škola, da ovo ne može se desiti više. Da se bar ne jave. Nećete ih znati u nekom trenutku, deca će naći mrtav ugao. Ali ako to smanjujete, dovodite u kontroli, bavite se time, stavite na razredne časove, razgovarate s roditeljima. Znači, kad počne da funkcioniše ceo sistem kako valja, škola će biti dobar filter. Ali, veliki propust, recimo škole, odakle druga devojčica i ova isto, gde je centar za socijalni rad. Majka se ne javlja, dete, što kaže, baza po Barajevu, ne ide u školu, niko to ne gleda. Imamo elektronski dnevnik, to je dosta. Ako se ne javi roditelj i nemate s njim kontakt, javite centru socijalni rad. E tu dolazimo do ovih ljudi, ne moraju sede u školi, svako je opština ih ima. Znači, mi smo imali međuministarske skupove i tako dalje. Ja ću sigurno u domenu svoje odgovornosti svoj posao da uradim. Ali to očekujem da uradi i porodica, da urade drugi organi u državi. Evo sad se uključilo tužilaštvo, kao što ste videli, policija. Tako da kada se vidi da se tu reaguje, smanjit će se. Koliko direktora škola je smenjena u svom mandatu?
Pa ne, nisam brojao, ali dosta. Smenjeno i rektor i svega toga što je trebalo i predsjednika raznih savjeta. A koliko si imao problema dok si smenio rektora? Pa mnogo sam imao problema, trajalo to dugo, ali ja sam vrlo uporan čovjek. Čekaj, mi smo imali direktore u beogradskim gimnazijama koji su odbacivali svaku direktivu i inicijativu ministarstva. Nema više toga. Ali bilo je tako. Bilo ranije, što ćete. Čim dođe od ministarstva, on kaže... Ne zanima. Mariću, nije bilo kažnjivo. Kad sam ja promenio sistemskom zakonu da ministar imenuje i razrešava direktora, stvari su se promenile. Zbog toga sam bio najviše napadan, ali za tri godine... Kao gazde u školi. Mogli su da rade bukvalno šta god su. Ali za tri godine nećete naći ni jedan slučaj sam ja prešao ovlašćenje. Znači, reagao sam samo tamo gde trebalo i moralo, gde pamet i javnost i zakon to nalagao. Da se vratimo samo na ovo malo pre što ste pomenuli, naravno da je nasilja uvek bilo i da će ga biti i to koškanje što ste rekli i to su dečije igre. Samo se postavlja tu pitanje odgovornosti. Najčešće prvo što se kaže, sistem nam je kriv. A onda dovodimo u pitanje kako edukovati ne samo direktore i profesore, nego i roditelje. I to i tekako ima veze sa vašim ministarstvom i sa razgovorima i sa raznim vrste... Ima delimično. Delimično ima u onom delu gde postoje tela takozvani savjeti roditelja škole. Mi smo u zakonu dizajnirali savjete roditelja opštine. Vrlo malo opština to shvatilo ozbiljno. Znači, pitanje je lokalne samouprave. Da li je neko rukovodstvo neke samouprave pozvalo predstavnike svih tih škola na jedno telo koje zajednički ima probleme? Da su to nasilje, da li je putovanje, da li je droga, da li je to rešavanje pitanja provođenja vremena slobodnog van škole? Evo, mi smo počeli projekat 300 škola u jednoj smeni. Što je veliki posao. Znači, sve je to moglo i pre mene da se počne. Znate, vi morate da krenete iz nekog dobrog podruma, da stalno se bijete s nekim maždajama i zmajevima, da bi došli na svetlost dana, da bi dizajnirali nove modele. Ali to radi se sinhronizovano. Zato gomilu dobrih rezultata svakako znate i prvaci smo sa mladima iz hemije, informatike, matematike, veterine. Imamo zlatnu decu, mi nikad se njima ne bavimo, stalno se bavimo. Ove dve su postale filmske zvezde, nedeljama ne silaze sa medije zato što su sileđi. Najvjerojatnije će izgubiti pravo na redovno školovanje. Drugim đacima da mogu da uđu u javnost, da se proslave ako naprave... Ali će ta ista deca da saznaju da će ona verovatno biti isključena iz škola, ako bude da nije škola preduzela ništa protiv roditelja ni tužilaštvo, mi ćemo u ministarstvo podneti znači prijave protiv roditelja. Kada drugi roditelji to vide da se ne bave svojom decom, pa morat će da se ozbilje. A da ne zaboravimo da je to sve snimano mobilnim telefonom. Odgovornost deteta koji snima je takođe isto saučesnik u poslu. I to se istražuje. Zato su tamo inspekcije. Videli se da smo zatvorili dve nelegalne škole u Tutinu i Trsteniku. Znači, ne oproštamo nikome. Znači, bar je moj tim pokazao da ima nultu toleranciju prema svakoj gluposti. Zato mogu da kažem da su studenti uzurpirali ta grupa, politički ovo što jeste, to se tako zove, skratili ljudima silna prava, pogazili silne zakone. To je valjda dozvoljeno ovoj zemlji. Znači, ja se onda pitan šta ja radim danas u Skupštini. Šta će onda zakon? Možete sve mimo zakon da radite. Niko, govorite o zakonu, a s druge strane je rektorat okupiran ili opsednut ili... Ali evo, pokušali su demonstracije. Niko nije sprečavao demonstracije. I studenti su učestvovali. Sa Studentskog trga su kretali demonstracije. To se isutnjalo i sad idemo na okupaciju rektorata. Marić, ovo je sve neka nemoć. To je i predsjednik jasno rekao, znači nema potrebe da ga citiram, ali apsolutno nemoć. Znači, smišljamo happeninge, smišljamo šta je dalje. Šta je novo? Ajde napadnemo dečije pozorište Boško Buha, recimo. Ajde, šta je to radikalizacija čega? To će biti na svim društvenim mrežama. Zamislite, vi sada date rektorki zadatke, ponižate ženu bre koja je ugledan i naučnik i sve drugo. Šta treba da kaže, šta treba radi? Pa šta treba da ne opere veliki veš? Daj mi idu po buri, šta treba da radi? Pa niko pameta ne može da prihvata takve razgovore. Znači, to je smisao razgovora, a ne postoji. Ja nisam čuo nigde, možda nisam ni dobro informisan, da je neko okupirao rektorat takvog uglednog univerziteta u svom gradu, u svojoj državi. To ne rade ni u Africi, ljudi moji. Nigde. Ministre, počela školska godina. Na samom početku smo se videli kada je sve bilo spremno. Evo, prošlo neko vreme, kako su se pokazale nove učionice, elektronski sistem, sve ono što je planirano i što je počelo? Ide to u ogromnoj meri. Negde ćemo sigurno malo kasniti, razlog je mreža. Mi nismo zaduženi za mrežu, a ne mogu ni da kažem da je Ministarstvo telekomunikacija kasni iz nekih svojih loših organizacija, nego jednostavno to je velik posao. Velik je posao i mi smo zato celo leto bili mobilni, angažovani, školske uprave, timovi za montiranje, za sve ono što je trebalo, za udžbenike,
Tako da videli ste i kad je bio provala testa mature, što se nama spočitava, a niko još nije rekao, izvinite štamparije, napravila ogromnu grešku. Neko ko je obezbeđivo iz policije bio, dakle, god je trebao da bude, gde su oni ti ljudi bili? I ko je odgovoran? Ne, ja ne želim da prihvatam tu nikakvu vrstu odgovornosti, zato što sam u roku od jednog dana proverio ceo sistem 2000 škola i nigde nije bilo greške. Isto tako kad radimo posao i ovo što kaže Marisa, svi slušaju. Sad je lakše nekom ko dođe za mene bude ministar, jer je sistem uspostavljen. Teško je to bilo. Znači, mi smo morali donesemo 31 zakon da ceo sistem redefinišemo i da ih tvrdo primenjamo. A tebe napadaju za rad svih ministara pre tebe? Pa, apsolutno. Ja sam te grehove nosim na leđima stalno, ali nikad niste čuli će reći nije uradio ovaj ono, nije uradio ono onaj. Ne, i da se vadiš na prethodnike. Pa ne vadim se. Šta? Pa šta imamo od toga? Šta imamo od toga da kažem pre mene nije bilo ništa? Znate, ja sam prihvatio posao pod zdravom pameti u što ulazim. Ja sam sve vreme živio u Beogradu. Znači, poznajem sistem 40 godina. Znači, da sam bio naivan pa ušao grlom u jagode, ja bih sad kukao. A pošto sam vrlo svesno sve to uradio, prihvatio, a mogu da kažem da smo napravili odlične rezultate. Gde god ko ode od naših na neko od međunarodnih savjetovanja ili u Brisel ili u Strasbourg, bilo gde, mi samo dobijemo pohvale. Jer mnogo to brže i bolje radimo nego čitav region. Ne samo u digitalizaciji, nego i reformama, planova, programa, modela. A treba samo sve to uspostaviti i tek će biti bolje. Pa dobro, da kažem nešto. Ono što je rečenica koju ću 1000 puta ponoviti. Zemlje koje su rešile da uspiju, koje vole svoju omladinu, koje žele da im ostanu tu, da budu napredni, ovo izuzimaju iz dnevne politike. Znači, Finska, Estonija, koga god uzeli za primjer, oni su se dogovorili na političkom nivou da se ovo ne dira. Naravno da se u Srbiji dira, diralo se i Hrvatskoj, gdje god hoćete. I onda, ajmo da porušimo, pa će mi to sve iz početka. A volimo naše mlade ljude i hoćemo da oni ostanu ovdje. Pa nećemo na taj način. Hoćemo ako podignemo nivo kvaliteta obrazovanja, ako napravimo mnogo dobre razvojne firme, fondove za nauku, ko što smo sve već uradili. Niko neće da priča. Evo ove dve se bio ovde, pa je to glavna stvar. Kad je bio CERN, nije niko došao na obeležavanje CERN-a. To niko nije interesovao. I fond za nauku. U politici i u novostima je bila vest. Za druge novine to nije vest. Imali smo poziv za mlade istraživače. Javio se tri puta veći broj ljudi. Mi ćemo koristiti budžetske rezerve da što više mladih ljudi gurnemo u ozbiljne priče. Znači, radimo mnoge projekte i to nisu na papiru. Vi od onoga kad je najavljen, vidite brzu realizaciju. Da ne pričam samo koliko je urađeno na infrastrukturi škola, sad na infrastrukturi fakulteta, studentskih domova. Evo, završit će se sad Lamela u Nišu, gotovo Kragujevac, završila se Sjenica. Ja ne mogu da nabrojim samo što se radi. Pa to nije palo s neba. To radila ova vlada, to radi ovaj predsednik. Mogu ja da ga ne volim, ali to mora da priznate. Ministre, hvala vam najlepše. Hvala vam. Hvala puno.